petardica lagarica za početak striviča. Hajde sad kad Turkoviš naleti. Da, u rekomendu da mu naleti. A kako se s tim čovjekom ovako zajebava? Koga bi je? Boš je legenda. To teška. On i Golik su dva najbolja profesora tamo u školi. 100%. Dobro, Inhof je s njima, nije... A dobro, Inhof je kanarve predaje. Da, ali kojiš... Inh je u prvoj godini ono super bio, nekad je nešto je kurac, pa ovo pa ono. Sad je isti dobar. Kurac, pa ovo. Šalji broj, šalji broj. E dok se ja dogedam. Ej, maj ga. Pušen. Jebeni me to stalno troluje. Baži ono ga M10. M10? Uspijem dobaci do njega. I to je to, 220, 240, što se mogu sjediti, razvalio. Da, kao jedan mater, ti izađi, nisam ga probio. I on mene probio. Imam 48 damage-a po mom otkrivanju. Puca neko po meni, nema veze. Ovo kao što je probio. Sad ćemo si ja i KV nabijat ovoga. Opa, 72 po mom otkrivanju. 24 po mom otkrivanju. Opa, stag. Otkud stag? Uff, Alek. A mi se meni zbuda, nije probio. Motamo da bome, da nam jaja zvone. Ahaha. Gdje si ti? Evo za sebe. Pa šta radiš tamo? Guvaš mi u guzicu, a? Yes. Je li ti Droljana šta odgovorila? Ne, ošto ušto. Pa šta radi? Kako taj uvijek naleti na takve neke young... Takve neke gluposti da bude dosadan i one njemu pošalju. Ja! Viš da mene neće ni prihvatit. Pa daj stari! Neću stat, guram te namjerno. Ne, ti. Da mene neće ni prihvatit ovoga... Ja da tak budem dosadan, pa ja prijavili bi me policiji. Pa boga bi. Da seksualno zlostavljam maloljetnika. Evo istina. A istina? Izmijeta. Bog tvoje petice istako šestice. Koja? A? Koja petica istako šestice? Pa ovaj što pored tebe ovi je jebe. Ti. Četiri. A? M4. Oji. A oji.
Pa dobro, malo je jači na osjeću i to je to, pa ćemo više. Tu. Pa će Leopard ugasiti. 151! Jel ga je to on pukno, nije? Jeste da bove da tebi hači jaja zvore. I ja loadart je. I paro kad se te kurve počmo nas nazad udavati. Vidješ ti. Bojme voli YouTube karijeru. Budemo. Uš se tamo je rekli. Šta je miševi? Šta ste se ustrali? Kad ide ja probijem ovog staga? Tu ploču. Onako, naprijed. Bi ja ga mazio i probio ga. Ja ne mogu. Kad si smrtan. Op, imam gore kapicu. Dobar, 369. Ali još ga pogledajte. E, majstere. Samo im popravke, nisam instalirao na ovaj tank, ni ništa. Baš sam došao pistički. E, to je... Majster, nisam vas prepoznao. Ha. Negdje me tamo i arti roko. To je negdje arti. Eto, sad ću malo nafarma damage-a. Izašao sam kod da sam retardiran. Nema veze. E, više ne smijem. Imam 28 HP-a. Puh, hači, još ti živ ostat. Tu je arti. Pukri, ošuri ga. Mora biti tu, nema di biti. Like, share, subscribe, bitches. Hop. Uvijek. Zguza ti do. No. Pukri ga je. Promašio sam ga. Ej, ali on tebe nije. 493 damage, 235, 03, on može. Dost. Šali broj, šali broj. Da, ćemo opet ovika preći. Joj, da. Hoće li sutra na praksicu? Idem radi, da. Ne da mi se od samog pomisla na tu praksu. Diveri se pravo mi sreda. Što do petak idemo u grožđe, a? Idemo u grožđe pa idemo na čobanaca. Znaš šta mi kaže klanica, on išao sa mnom do peska. Što? Kaj klanica na Mataja u petak neće ni doći u školu. Stvarno? Da, rekao je da ćemo mi ići brat grožđe pa on neće doći u školu. Ko se pakšao? Stvarno, ako to napravi smrađu. I to velike. Šta je? Si korona jebate. A? Korona. Biće, da. Tule mi je jako lajko stream. A? Tule, hvala ti.
Tule mi je jako lajko, Tule, hvala ti, baš ti, baš ti duša. A ne, lajko, a nije jako lajko, nego opa, kud ja idem. Nije bao. Kak' je svoje provokativne poruke, Bog te mažu? Koje? Sad ću mu reći da piše nešto, Tule piše nešto, piše nešto. Šta ti Tule u live-u? Pa rekao je da gleda, sad ne znam, gleda moj ili tvoj live. Pita ga čiji gleda. Opa, ja tri lajka imam joj sad. Imam pet lajkova, ti dvojica me neko gleda. Našu pičku macam na tebe šestu. Potak. Jebem mater spotom. Ali ajde kako me je spotom, nisam se mrdnio. Jebi ga, ne znaš što da ti kažem. A kaže, evo Tule je napisao da gleda malo od jednog, malo od drugog glava. To Tule. Dankešan. Hvala lepo. Šta ne sebi. Šta sam rekao Tule, ja sam zaboravio šta kažem. Ne možemo ih spotat, oni nas imaju tu na spotu, ko? Ko? Otkud? Peskica, o, Tule, sisić. Evo ih. Važi. Mogu probit te 29. Ja isto. I ovaj burek je kod nas. Nemam di ga probit. Biko što je. Aj jebem ti top. Škorpion je tu došao. Šta on tu radi? Top mi je preti da re tri kurce. Pija. Dobro, napravio sam u 220 lišta. Bez ode. 638 po mom otkrivanju, može, dogovoreno, ja. Važi, važi, važi. Ne. No, pobjedili smo Skaledinicu. S petistama, točnije. E, Tule. Gde ti meni? Sad, bilo sam, gdje slišća, kredita sam uvijek. Gdje ti meni Tule reci, aj ti nama se vam popušiš. Ne bi bilo loše. To bi požel. KV1S, onda i S. 500 za motor, 25.000 za ovo, kupit ću motor, zato što sam sportko govno, to je vam ispadiš, to daje KV1S, 25.000 za ovo, moramo paviti neke pričove. Kaže Tule, neka hvala. Al Tule, to bi baš bilo lijepo od tebe, pošto smo mi sad poznati ovi... Jubi suberi. Jubi tubi i bilo bi baš super da ti to nama napraviš. Kako bude para, platit ćemo. Platit ćemo, šta sad nije problem uopće. Pare nisu problem, para nikad nema. Da. Platit ću ti u naturi Tule, šta ti je. Na rate imate. Poslat ću ti koju slikicu, znaš kaže, već koju... Kaže, poruka je zadržana radi pregleda. Moram ići staviti mob puni tak da gubite gledatelje, vi propali youtuberi. Znaš mi je to došlo? Onako obavez, prikaže i sakrije. Prikazat ćemo, normalno ćemo prikazati, nismo mradovi. Ništa tu, ajde onda, vidimo se. Aj, čao, čao, zdravo. Vidimo se sutra. Yes. I ne kaže se youtuberi, nego jubitubi. Zala Tule. Nema na banan. Banana. A kaže Tule, gubite gledatelj. Jel se on vredi ko više osoba koliki je? Pa šta? Vjerujem. Brr.
Jel pario sad ako mi prođu tenisači 60 kuna, super. Platio li tenisače? Jesam, jesam. Koliko? 20. Ufu. Ako prođu bit će dobro, ako ne prođu neću već sad za isto. Mora proći. Kaže stopa će, vidi ovog te 34. Stopa četa 2, reprodukcije 11, istovremeni gledatelji 2, može to. Šta ovaj tu MC? Pa gle! A. Pa daj makri se si, dečko me celo glup, gle. Koji retarni bok. Gle, ja se ne mogu pomakrit od njih. Da vidim. Jebeti, Isuse glupi. Ne Isuse glupog, psovat Isus je bio pametno biće, ali bio budala. Ja sam se koliko budala. Kopaj tu tuca. Šta te kaže? Tucave ovaj koljena. Pod kolima moga papa naće se i fucking crvenka pa. Ja njega ne povijem, on meni 220. Može majstore. Ja to voljem. E sad, sad kad se on izmakne ja bi ga pogodio. Koliko nije probijem? Jebote tvoj okol, jebo, koliko ja probijam uopće? On ne šli. Šta se ja nadam? Ajde, vidi ovo. Koga probijaš? Ne šli. I šta da ja radim, kjeri? Ne mogu popušti. Joj, ja vidim baza. Niko na bazu nije otišao, svi vama na banani i gore na planini. Maži, maži, maži. Jedno arti, idemo na arti. Dođi ga ti uzeti, ti si brzo. Jeliko. Od ovog pedera što se povlači da ja ne mogu pucat. Vidjela, zgudo, da vidi. Ko? Joj, vidi ga, da. Gdje ovo? Ja ne mogu damage uvati. Boha mi je posao, toko se spio, toko je brzo, toko... Dobro, probam, jedan radi od 70, tak damage, 60. Ovo je bi ga puno 2.4 sekunde sam mažem. Ovaj tank je spor, ali dobro kasnije će biti bolje. Feder je skup. Vidio ovo, ja dok dođem nema. Vidio ovo, pingvina neću moći probit, a ga ne uvatim zgud. A uvatio ga nisam, uvatim ga za muda. Ne me cuca, ko me cuca, cuca mu se. Ja stag, pa to, ja sam sa 6 damage-a po mom otkrivanju završio cijelu bitku. Ja 490, a pre 99 ovom. Sve nisu vidi štete ništa preli. Meni dali šut. Bog te da bi je 2000 iskustva. Ja 740. Sa 600 nim damage-a. I 9400 na... Koliko da spali? Još 10.000.
i šestica. Šta ćeo playat? Tutut, bere bač, bere bač, bač. Mlad pari. A, vidi te za ljude. Mora rekao je umiriti, jer ga ne možemo sve živjeti. Uši jaje što bi ja umiro. Kubre neko drugi. Da. Znaš da ni cigare ne uzimamo, one koje su uzrukuju rak pluća, ni ništa tako slično, jer uzmemo ne za... Da, da, da. Da djecu ne mogu imat šta fali, djecu ne mogu imat super bi mi bilo. Više para za tebe. Da. Šta ti kad kupeš djiba kažeš koje ćeš? Da. Znaš kak sam prošao u PSK? Kak? Pođem u PSK. Prvo neki did. Sam 10 minuta sam ga čekao, bok tamo sa stavio listić. Brat bratu imao je jedno. 40 cm listić. Aha. Da. Dođem na aparat, prije nego što sam došao, jel, stojem pred aparat, krenem da ću gutnuti pare. Ona neka druga, neka mlada, ne radi ni ona stara što nas je pustila, da. Ne radi ni ona, nego radi neka plava, neka nadrkana, vidio sam. Ovoga, kaže, jel bi vas mogla ja zamolit samo osobno? Što onak za džepove? Ma, rekao, mamu ti jedan, došao sam u PSK, ne mogu ti dati osobno. Rekao, nemam osobno, šta će mi osobno tu? Pa jel imaš, jel imaš 18? Rekao da, napunio prije 2 tjedna, šta? Kao, a ne vjerujem ti, ja skinem mačku, ono brada sve, jel? Aha. Da. Ja rekao, jel ja izgledam ko neko ko nema 18? Kaže ona, pa izgledaš ko da imaš 15, 16 možda. Pa gdje, kakve si ti, ne znam, divlje Isuse upoznavala sa 15 godina, bok te ja... Izgledam već godinama kao da sam puno ljeta bio. Drot. I kaže ona kao... A pa gle pa... Ja rekao se mogu kladiti ili se ne mogu kladiti, znaš. Kaže ona... Ajde možeš. Uu jebro, ja sam otkrio. Joj jebro, smjeće. Od ovog bureka, šta on izvodi iz života? Sad će otići iz njega. I se ovo kao probio. Aaaa, Mix 13, bot Afrika. Ja, to kao neki bot baš. Evo sad kad sam se ja povuka, sad ide i mater sjebe. Igrače. O, bok, kaki je ovo tu crew u ovoj korti? Sam belo gleba u korti. Tenko naprijed. Ne! Skoro sam se prevrnio, pario sad. LTG. A, uništio sam jedno jaj, jel ono prođeto na ovoj strani, nije prođeto na ovoj strani, da vidim LTG, hoće doći na ovu stranu, normalno hoće doći, ja ga pecnem i on mene pecne za 160, ali ja sam njemu dao 218, to je to sad i treba mi tu podrška, aaa, LTG, ajmo, LTG, izleti ti meni, bajoma. Ajde, baki. Nećeš, ne? Oh. A me se prođeći pecnem. Tijeli za lajko, kral. Kolima moga papa naše se.
Hoću posljedati po 3. Kajem preći malo na vašu stranu. Strana povoj, da. Vidim da ne ide nigdje. Vaša strana je baš u kucu, ovi moji nekako mogu, ajde. Sada ću ja tu doći iza ovoga. IS-6. Jeee, još da ne promašim put. Na kamenje. Na kamenje i drač. Bak, te 1600 blokirati. Ja 180. Kada ovo? Ja sam retardiran. Šta je? Ja sam na ovu malu brdašta. Mislim, mogu se popet, ali ne mogu se popet ovim putem kojim ja želim, nego moram baš ići originalnim putem. Pa idi originalnim putem kod tebe zebač. Sam sad nakon trećeg puta mogao sam već bitko od vas. Eto, radi prožeto. Normalno da me uništio koko. Joj, puta, joj, jesam reta. A ja njega nisam skoro. Pa šta radimo mi? Pa šta? Ja opario. Dobre, imam ti što štete, moram skinit majicu, vruće mi je ku uzici. Ku unovići oniti tamo da imamo strukom. Ko se bačke kod to da? Ku šupku. Halo? Jez, bejte šibi. Dragica Pavlović, pri telefonu. A je ga Jovica. Evo ovako, zovem radi ankete, ako imate možda 6 minuta vremena. Nemamo. Nemate? Ne. Dobro, ja ću vama svakak postaviti pitanje, znači, šta radite kad ništa ne radite? Da radim, da ništa ne radim. Veoma bitno pitanje za Guinnessovu knjigu rekorda 2072. Ovo, nešto opasno. Opasno, opasno. Al pazi, trik pitanje je. Ne bi se dao odgovor. Ne znaš odgovor? Jako mi je žao da je se. E, jes glup. Joj, bože, sad čovjek kog ja zovem za anketu. Ja zaboravio da ti nemaš još jednu sedmicu. Daj šesticu, ide, igraj, T34-85. Šesticu, ajde, ajde. Da istražiš i tu drugu sedmicu, rekao si koliko ti fali, još neš sitna, a? Kurs, sitna. Kako 20.000, rekao si neki dan 2-3.000 da ćeš iskoristit slobodno. Pa to je bilo za onoga. I ja. Koji si pajser čovjeka. A hvala, hvala. Bari, aj ponavljaj za mnom. Neću. Aj ponavljaj, ajde. A neću. Ajde. A neću. Neće ništa biti prostori nikako, sam ponavlja, ajte. Evo da neću tek. Vidim, imam žulj. Jao, ti i tvoj žulj, evo te paš. Rekao i on Turković, da, jer ja imam žulj. Šta, gdje je žulj? A sam blesan, a ne još joj raz koliko smo... Ti si blesan ko tri blesana. Znaš koliko smo mi retardiran razred? Pa šta smo radili za ja 3 sata? Gledali seriju. Da. Ja gledali seriju gledati. No, si siće vatali. Ja sam što iste uroć, Miha. Kad... Pa kad smo tu samo što se ne opali smijate. Ja ti mi je bio Mataj. Pa ne možeš, kako? Počeo mi kosti mladi kupak. Popizdio, dečko. Dečko je... Ja sam umrao, sjeći. Pro meni je bilo jasno šta on izvodi, rekao sprda. I onda vidim kad je puko, se rekao vidne sprda. Kar bi mu što tak? A njegov glas, ono kad je ljud baš. Da, ej. Je mu što tak? Isto da ne znaš. Da, pravi se javio. A? Pravi se javio.
Koji pravi? Pa ti. A pa ja znam, ali me bilo trema malo uvatiti. A, da, ok. Znaš. A, slušaj. Zašto ja idem malo? Ne znam, zašto ideš tu? Ja ne znam zašto te pratim. Šta je ovo, šestica? A, dobro. Trojka. Jola, znaš kakve rode Srbi? Mislim da će otac. Nešto, neka me alergija puka. Kora je pička vatera, jebate. Ne znam, nešto cvjeta neki govori. A sad ima cvjeta tu je. Kurčine cvjetaju. Sisići bljeskaju. Da, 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 možda smo na to alergični, jebate. Da, ne do bog. Ne do bog, da. Kao 85 me maznio za 350. Vidio sam. I promašen. Master. Evo ga njega pojit. Ušta me pogodio? Uuuu, pendrk. U, cijev. Nabio ti je povuk te u cijevču rejkačov. A da, ti mene za 400, ja tebe za nula, pa nije fair, kolega. Nećemo se tako igrat, pizda u materiju. Imam promašaj, sam dobro. Jo, da, da, da. To mi nije zabavno. Ajde ću sam držat vama, sam ti se to. Drži, drži ga ti. Drži, ne daj igri, idi. Drži zubima za zrak, evo te. A? Drži se zubima za zrak. Da. Upomoć, thanks. Nema problema. Fuck you. Episode, ovo je fucking family friendly fucking kanal. What's so early fucking? Family fucking friendly kanal. Fucking sorry, eh. Jo, pomoć ću ti, ajde, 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 ajde. Evo i tu, pedera nekog. I zovemo ga zato pederom. Pedaru. I ja, vidi KV85 ide, ide ludje. Ludja nije još nigu kad dađe leto, bit će nama full. E sad meni treba help. Jebi ga, evo ja sam u vatri kurčeva. Al mislim da me nisu spotali. Možda te više nikad ne ispitaju. O, to bi bilo lijepo. A znaju da sam tu, spotali sam. Samo što ja nisam vidio indikator. Ja ću tebi help you. Dobro, za 180, daj pucajte sad po njemu da dobijem nešto da mi idio. Doća zguza, je zguza, je zguza, je zguza. Vidim. Ovaj smrad tu. Pucaj, ajde, pucaj. Neće pucat, čeka mene. Hop. Ko je to nama pucao? Udri sad. Je, meni ti vej kave tamo zguza me spičeo. I ja. A ja ga ulistio i ja prije 139 ja fucking... A ja rekao udrio, sjenio je, okrenio je cijel prema meni. Ja ga na reloadu. Ima spota, mater mi jebe. Zu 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 ru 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 ru. Ajmo sreće, prati hrabri. Gledaj sad kak će me neko rejpa tomu. Tu. Postoje neko tu, neki lovac. Su. Opa, moji tu joluju. Ne mi ja jolovat, zašto ne? Kupit nešto damage-a. Imam 231 damage, sam šutam, da. Ne, puš, jaj. Ajde, ću te razvesti.
Osi ga Rikošet. promašio, je. Sam ga promašio, rikošet je bio. Promašio si ga? Rikošet je bio, ne seri. Promašio si ga. Marš, ćubre. Kaj? Reš gledam nešto po netu. Jolo jolo, ono jolo, queer bagi, ja neki čepovi. Popušili smo. Kom ti šta šalješ, šta ti mrade, jedan dok igramo tenkove? A? Mjede vale, šta će od igra? Šta će? A, daj se mi. Mrad jedan. E, pario! Šta je? Da, evo ti, zalijepim u stvari zalijepit ću ja sam. Pušti kurac. A? Puši ga. Čekaj, čekaj, puši. Puši ti meni. Sad ću ja njemu zalijepit ovaj link od svog anala. Analog. Otvijeka jeva te. A? Ja da lijep, ja ću odlobit. Nemoj tako. Šalim se. Ti se mene reklamiraš, pičko raspala. Normalno. Si lajk od streamića. Sad kad sam preimenuo ovaj anal. Si lajkao moj streamić. Nisam da sad ću. Ti će go. Pario, pa di mi je. Sadi ti je. Link! U guzici, evo te di je. Evo drugi sam poslao. Nestane mi svaki put. Ha, nema reklamiranja, pičko raspala. Mor, gume, ne. Tu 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 ru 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 ru. Kad ćemo lige, Ciriva Tahač? Nikad. Nikad, ani tad. A? Ja bi kompiter izbacio, kroz prozor. Neću igrat više League of Legends. Neću ni ja, da pizio mi. Bok te mazo, uništio sam u igri, to je 5 godina života. Niš nisam postigo, bok te ne mogu iz Silvera izaći. To je. A živci nam se krte, jele. Živciram se, da, najviše i... Meće je od igre postalo, ne moraš uopće više znati igrat League of Legends. Ja, ova lagano se bancija tu i boli nas kurac. Hop! Ave tricu sam otkrio, aha i on je meni. Ej, kemu ga nabio. Evo mene ovde sam. 66 sam on i on nabio. Svaka ti čast, ti si mnogo jak momak. Enio mi bok i kaže nemoj. Ne u bok, samo ne u bok. Opa. Uf. Isto jebam, ovaj izbušio me. Uaj, SU. Jesus, ne doveri luda ko da nema. Samo buši, pička li mu, materina, gigantika. Ne psovat tako pari, ovo je friendly fucking family. Ajde dve, ini, friendly fucking family hači. E, moj pari, jadan li si. Pa zar ti je to jedino odličje u životu da samo psuješ? Ma daj. Sabi mi ga jevoce. A? Di je tu lenze? Pošto stavi telefon. Ne smijem izvirit nigdje pičku.
Hvatarija derpe. Aha. Teško derpe. Sada kad ptiče kice ne leti. To je bilo vrlo opasno. Ja misliš, dečki gledao sam vam live. Da, što što napišem, pozdrav dečki, kako ide? Di ste dečki, jeste naučili kamatni račun? Da. Jesmo profesorice, prvo smo zadaću napisali, uj! Da, prvo smo zadaću pa smo onda upali live. Prvo smo zadaću napisali pa smo onda live krenuli. Znaš, ne moš bez zadaće. Ne, bez zadaće, sve ti je. Nismo mi ne znam jako. Joj, ja vidio ovo tu, joj, koje sranje se tu dešalo. Sranje kroz gusto granje. Koliko još ti blok ti deveđa? 9. Si vrugal dvobak. Evo ti dio, ovaj otišao, ovaj T54 mod, vrišti koliko ide brzo. Pa vrišti i ti. Bio rikošeta. 700 rikošeta. Ne mogu ja tu ništa. Pa kako leti od njih i samo puf i gotovo sve ih. Pukneš ove T26 rikošet i pogledaš Rock Tigera. Ajmo. Ja ić kada je bio. Ovaj smrad isto gledao mene. Pred Leopard PTA i ovi iza nas. Pozdrav se vas dvojica. Nemoj srat. Yes. Ja nisam niko nije srživ. Bok te mazu koliko loš ti. Tu. Gdje su pomrli uopće? Ne bih ti znao reći. Oje moj pare, zato ja tebe zovem peder. Pusi ga je. Kaj bomo igrali je? Još sedmice. Sedmare, a? Koliko ja gubim para s sedmicama, to nije realno. Nacrt, ne mogu napraviti nacrt. Izgubio sam 4000. Čega si 4000 izgubio? Srebrnih para. Kako? Pa kako lijepo. Ja 10k plus. Pa kad imaš premium. Ja bih kupio ola, ali nisam bila u mogućnosti ola. Ti isto kešere nemaš. Ne, ništa. Propoku brčka. Jel te gleda ko? Yes. Who? One. Gledatelj. Galera 2. Koliko ti imaš gledatelja? 2. Koliko ti je bilo najviše? Kad? Pa koliko je bilo najviše ti gledatelja? Dak sam snimao? Da. 6. Sad? A-a. 3. Meni 4. Nijemo dgra. Da. Popizim ovako jednu magistralu. Zamotam se cigaretu. I počnem. Palim za nju cigaretu.
Promašio sam put. Tu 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 5. Ja, 6. Ajde, majstore. Šta je, majstore? Ma šipu, ratko, je, kujiš, pikica. Maš, džubre. Vidit ćeš, da postanem poznat, neću te uopće više poznat. Može, a bit ćeš poznat. Mhm. Ma, to stane na sekundu. Zapravo ovo je bilo manj faks određenje. A bit ćeš po. Jel ti to sam se mi gledaš? Kad narastem bit ću dijete. A? Znaš li to hač? Šta kažeš? Už ti kad narasteš bit dijete. Ali bit dijete. Ja, zašto ovi mene prate, a ja pojma nemam kud ja idem? Pa redom, dečki su žlupli od tebe. Hrv. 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 Opet neki debilizam teški. Mogao probavljamo. Daj probito. Ja se bez veze vozam po gradu. Mislim, nije bez veze, znam otprilike šta treba dih, kako. Na ovoj mapi. Al bez veze skoro doslovno i oni mene prate. Evo ih. Vidim. Uff, ja sam sad nekako uspio izvući 700 od onija rikošeta i 390 od IS-20. Ti su mi pogodili uopće. I jao, glupani. Mogli su me probit kak su htjeli. A da sam dobio još 20 barem. Rikošet. Hop, gdje je Hellcat? Gdje si Hellcat? Koji glupan. Ja ga, znači imam ga na nišan i sve. I on se ne miće. Mislim, miće se, ali ne miće se gdje bi trebao. Jo, pa idem ovog provisa. Pajk. 29. Da. Dobro, dao si ovom Hellcatu. Ne mogu ga nija probiti. Ja, kritična šteta, ono je 309. Bježi. Uuu, jes 20, nam iz guza došao. Uff, ja 29, ne mazio. Kolika je sad? Nije bi ga uzeo, je. Popravku. Sam čuvaj tu bulju, ja ću pazit na ovog IS-20-a. A pokušam koliko mogu. Već je jednog maznio. Evo ja, puša me, oni. Šta ovaj kurton tu izgleda? Tu meni treba help, jebate. Ja se sad dvojicom natežem. Gotovo. A ja isto tu. A ne moš glupi, ovi naši jebeli mater. Guza ti ide, T29. Ja znam. Fula te. Bravo. Hvala, ja im uzal sam 1800. Ja 1000. Rikošpita, 1234 štete i 257 po mom skrivanju. Vidio ove naše lovce. Lagar, 1500 damage-a i dobra. Jesi još u toj biti? Pa izlazim.
Što pitaš? Pa pitam, jesi li to biti? Pa izaću sad. Aha. Neko da vidim šta imaš već na četiri. Od vutra, stari moj, što ti je to od vutra? Daj five. Ne da mi se igra to, neka V2 živcira, mislim je neprecizan tokom bok. Šta će igrat? Artic. Jesi mi bila lajkala ovo, a? Jel jesi džubre jedno, a? Ha. Ovaj. Stream. Ne, pa jesi cijelo bilo. Šta ti bilo? Šta jesi, mislim da jesam. Jesam, da. Šta ti bilo? Puši ga, tiske puši. Shut up, Hachi, shut up, man. E, danas je srijeda, jel ga? Da, i ona ti voli srijeda. Ona je Rajo Support, mi još nije poslao mail. Ko? Rajo Support. Što? Pozna ona account, u mom času. O. Jesi. Svidio, možeš da obad kupi, vej. U, to bilo dobro. Onda bi imao para. Onda bi bilo para, možda si kupiti tenka nekoga. Nekog premića. A? Kojeg bi je to, koji bi sad ti onoga škorpiona, ali je? Pare, ja tebe ništa ne razumijem šta ti govoriš. Onda još škorpiona još kupit. A ne mogu škorpiona kupit kada nije na... nije zemljica. Pa ga ne možeš otići kupit. Ne možeš ga više slobodno kupit, mislim. E, nije fora. T3-4-85 je na Mihaelom poziciji. Morat ćeš su izaći, kak tad? Onda će te... Ukasna 150 mm SPRGR18 rejta u knopar. Fuck, ih ga stigao. Uništit. Tamo smo uz guza da ušao ove. 34-85 i... 5, ka, da li će to? Fucking sranje. Op. Šajze. 107 damage. O kurac, ja sad evo tu. Bog te, ko da sam pljusao. Neee, tamo da ti se dopali pedar ima nište. Šestice raspale. Šestice ciganske. Uopće mi ne ide granata tom dio cilja. Opet me trova da nas vrlo tenke. Rivale tebe. Ovo je da me ne srećam.
čas sve igrali. Op, vidi Arti je tamo. Nemamo dokup tome do njega. Nemam podršku. Pa kako ste proveli ovo? Imam Isusa u usta. A pario, sad ja imam 16 reprodukcija, šta sad? Te, ja se dobro isto. Šta sad? Ništa, idem plakat. Izi. Vem koliko sam onaj prošli game dobro, pobjeda. 25 bondova, 3000, s čim sam te igra 5-4-3 ter. Pa ti krepao. Sve sve misle, da da da. E, ček da vidim koliko sam me zaradio prošli mjesec. Ovako, kaže zarada 20.993. Za 17 sati će mi zasad stići 87.000. Ček, mogu isključit mape neke. Ajde, vidimo šta će mi isključit, koje mi se ne sviđa, ne sviđa mi se... biserna rijeka mi se ne sviđa. O, to je sviđa dope. Ne sviđa mi se... Bog te, evo koliko mapa. Šta mi se ne sviđa još? Pješćana rijeka. I to je to, ne mogu više. Na 4 sata sam ih isključio. Daj, pikaj sedmicu, idemo. Ček sekunda. Nema sekunda, meni još sat vremena i 16 minuta traje priča. Malo olive. Ona stvar. Ovo kećevi igrat. Kećevi. Koliko kečevi radi, Deveđa? 20. Možda. Koliko ima i HP-a? 150. Cijo, kad se jara keca bive. I to rijetko koji radi, ima 150. Imaju po 100-110 HP-a, 90 HP-a. Koliko treba eto od keca dvojke da igraš? Meni dvije bitke. Koliko ti treba za dvojku iskustva? Bok te, s ovih velikih tirova dođeš na keca pa napraviš. Napravio bi i više da on napravi damage, sve bi ih sam pobio da on napravi. Hehehe, stavi sve ih pobijaš, napraviš jedno 10.000 damage. A ne da radi 1-2 damage. Što je da napraviš jedno 2.000 damage s keca, vjebate. Aj ti sad meni to objasni kako, 15 tankova po 100 HP, 1500. Pa ne mora imat, to ti je poletio 150 HP-a. Dobro, to ti još 500, 2250 bi to trebalo biti, ja mislim. Eto. Za svih 15 tankova. I pobiš ih se, sam. Čekaj, ali je 15. 1500, 10 puta 5, 500, 2, 5 puta 5, 25, da 1250. Vidiš što sam brzo izračio. Bravo, svaka čast, ti si IQ 10. Svak, ti čekaj kad gleda. Biće ponosno. Znaš šta je činit, znaš šta je činit. Peticu. Jer je tebe pisao i peticu za lep projektor. Ne znam, nisam gledao. Aj šta misliš? Dođem na taj šugav je dnevnik i on napiše. Učenik je držao drugog učenika dok je drugi učenik palio projektor. Da. E, vamo su me spotali, imaju me spotano, ali... Ne mogu me pogoditi. A normalno da mi dođe Arti i mazne me za 500. Hači, ovo još čeka odluku. Šta? Ovo još čeka odluku. Ko je? A ko je? To je rekao Stojković da će opravdu. Pa, treba bi. A da neće mi rad, te bi već upisao napravdare. Što me Arti maže?
Pa satrat će me Arti, neću sad ja. Evo sad će me ovi satrat. E, znam. Ne mogu ostati tu, Arti me maže, ne mogu i pobjeći zato što me ovi imaju. Pa zato što se Arti maže. Šta ja znam. Jeba se zakrivo u cijelu. Sam 297 radiš. Jebi ga šta da radim. Arti, maže, nije normalan Arti. Eno te i su, strv, maže. Maš i tigra tamo. Au, isi pucaj na blind, pucaj na blind, pucaj na blind. Puf. Kak si pogodio, pogodio si, jak nisi jebi. Gledaj sad, cup. Za 3, 2, 1. Šta je? 0.9. 0.8. Eto, 0. Sad je 0. Sam ti rekao? Eto, pa znam ovu igricu, joj. Najprofesionalnija osoba u ovoj sobi što se tiče World of Tanksa. Da. Pa više manje. Da. Odvutre, odvutre. Fiat 3000. Mogu ga prodat za koliko? Za 975. E, sta ga igra. Okta, toliko mi dođe na osmici granata skoro. I ajmo ruke gore dignite. I ajmo buksne neka ti neste. Te dva isto vremena gledate. Koliko tebi ljudaš da razgleda? Da, da. Ha, ima ništa. Da, ja bi tu ulicu da se vratim na stream, dosta mi nije bez njega. Tu mi je, on mi je jedini pisao. Već smo se telefon 6 puta napunio. Da li znaš, da mi skupiš, da se štim se da ne mene. Evo svi, evo reći kar. Ve nula, ne sad gleda ljudi. Fak, to je zvijelo. Biće da mi je, biće da je zato što sam rekao da mi je dosadno, da je stulo. Ja nisam ti uvodio. Hm? Neka se ne ljuti, ja sad treći gledat. To će nekad neko drugi. Ovo neka bacio like, bacio like, share, subscribe. Ja bitari, vi su vidjeli da se pišu ovo pod praksu. Ko je? Pa to u petak. Bog te vidio, ova korpa, ja sam mislio grudnjak. Izgleda isto grudnjak.
Korpa. Korpa na dizalici. Ovaj. Aha. Isto grudnjeg života. Ti su pitali ove čudovica za prakšu. Mogli bi, da. Što da ne? Ja ću to sad pisat. Ovi pitat. Što da ne? Pa ti rep ovog lika sad? Pa nije, brate. A, neko mi je TZ3. Neko je sode, uff, zato mi je T34-85 i LKV. Samo su na preko. Ja, više, da, 500, da veđa pomovi, ja djeca razvoja. Pa kad gađa ovi goldu da jeba to. Pička raspala. Sam 3 sam HP. Koliko baš ne veđa? To ne. Gdje te umoran sam ko isu. Ne znam šta mi je. Sad će ovo ti, to je s T12. Jebote, to je šta. Ali vozi. Sad će mi to s T12. Pa za rubi ciklus se stekao. I koliko dođe? 1200 kura. Samo? Šta je to bez papira? S papirima je zapravo. To je ta cijena, nešto ne osjeba. A ti nađeš vječno ti oglase, imaš... Vječno si nešto vidio i našao. Doći za te zvarec, auto prikolice bez papira. Ako vas zanima. Teko upisao komentar. Veš kakvi budale, evo. Šta ovaj prodaje? Prodajemo haubu sa maskom Audi A4 B5. Bogati. Mercedes C klasa, V67 sport paket. Registra godin udara. Koliko? Repiš. Možeš imat to jednom kad zaradiš od YouTube-a milijone. E, ja ću imat ovaj BV320. To smeće. Aha. Dobro, ovoga vidit ćemo kad budem imao RS5-icu. Kad to dare va startu. Ja. Ajde, možda. Saki. Da to ubacim u biciklu, da. Ne mogu krediti, evo te. Što ne bi mogao krenit? Pa da, gledaj, sve šlaj, pa sve živo. Bilo ga sa što se ne raspadre. Raga, ovo je ti Suzuki GSX-6, 94. godina. Koliko? 6500 kuna. 4. 4. Ne. Malo su snizili cijene opet.
A dobro da sad sezona pa. Bravo, sezona prestaje, sad tek počinje najbolji dio sezone. Gdje je blato. Voda CBR, 6RR, 2.8, 30.000, pička. Ozer, treba uzet ovoga. Kondušljivik, 1.5. Opel Vectra, 2.0. DTI, 2000 godine. A to, Elektra. Kuna. Šta je Elektra? A? Šta je Elektra? Vectra. A, Vectra? Da. Ja te razumio je Elektra, neko koji je sad to bog. Električna Vectra, Elektra. Da. Panteri, panteri, mene pingo se tjebe. I ja sad sam pomošim. Koji glupan? Koji glupan? E, ovaj IS je retardiran. Zvađamo ga kroz ove rupice i on ne kuže. On gleda i dalje na jednu stranu, no koji retard, Isusov. Jebem ti, kako ga provaši? Jeba te provaša sa ovog pedera i rješica, dok se lijepo 309 je zavalite. Kurče ga. Ajde tigre. Pucao, jesi mislim. Tigre, tigre. I ti će me štetiti. To je tako kad ja bezludno, mislim nije bezludno, nego je... Uzmo tu majstore, okreni mi se. Dobra ti se smiješ, okreni kad radiš. Ne vidi ja radim 260. Sretno što je radim 260. Tako kao V3 matere. It's all about humanity. Šta ja radim, joo što izvodim glupost. Uff. Oga mi dobar sam, imam 1500 štete. Šta malo da si popravim oga, daleko ozor. Čika daleko ozor. I kritična šteta. Jebem ti mater, kritična šteta. Ovo imate šutićeno još jedno, to meni kritična šteta. Hoću da što ti slušalice. Ah, gdje si mi slušalice naša? Dobre, jebo te, isi skupio. Oko. Čekaj, kak ti mogu poslati? Šali me ne. A ne vidim prođeta vama, nije prođeta tu. Eto. Nemoj ga čari o tiru, ništa čitavog, daj ga meni. Marš, džubre. Pijedili smo. Haha, čari od tir mi. Pucao što sam mu ukro kill.
Bolt. Osječka autopijaca. Ja to pario, ne mogu biti. Ja nisam u toj grupi. Hvala. Da. Evo dalje što. Pa skrinaj. Baš, ali evo ti to skinuti, ti moraš staviti. Koliko su seksi bila. Vama dobro, vama detaljno izvješće, 28.000, već imam 30.000 vama. Koliko sam dobio sad onda zapravo od prošli game? 8.000 mogde. 8.000 iskustva pario dobijem po bici. S ovim tankom, sad 1800 damage. I sa boosterom. Booster? Da. Kako je to slušao, se pari? Polče. Bluetooth slušao. Znači se kaže, možeš tek ispuniti. Pa to meni ne stane na uši. Pa, dobro će, evo ti za vas. Ne David. Sad. Dobro David, marš van. Jubi tubi. Ljubi tubi, kaj mene. Vidi isto mapa, sam smo na drugoj strani. I sad ćemo popušiti. Ja ti kažem, ja ne znam nikad na ovoj strani. Na ovoj strani je čak i teže igrati. Po meni. Mjere Gristera učila, vlada gospođa. Ne znam, vamo ni potorka. Ja otišao na totalno krivu stranu, a nisam tu su neki odvisni, došli vjerovatno opet mene pratili, a ja pojma nema. Opa, E50, to. E29, evo i Chiri. Ej, to je Chiri da ti tiko pokaže kako se promaši. Repo ga je za 680, ovaj oni. I ja, vidi tamo, T29. 45 i T29 su ne. Mazno je, ovako, 325, T27. To je točno. I ja, vidi C. Zašto ja mislio da mene neće spotati? Ovo mene gađa, zna di se razima, ne mogu. Da ga spotaram. Sam ove kratke lače sam obući.
Alo, juj, mene grdna povikala je Keva. Alo. Ja moram ići. Doću opet kasnije za jedno sat vremena, sat i pol možda. Kuda ide? Moram ići na Đurđevdan. Na šta? Moram ići kod dida tamo, pivo popit. A, pivo kao da? Rekla si danas, boga ti, da šta. Dobro. Doću ovoga za jedno sat i pol vremena. Dobro, ajde, čuva se. 16 reprodukcija, 3 najveće istodobnog gledatelja, 8.36 prosječno vrijeme, 2 sata je neko gledao.